Znate šta, jedanput me pita jedan kolega šta je bitno. Se kao, znate šta, nemojte se zavaravati, pročitala sam jedanput na nešto, jedan veliki književnik je rekao, znate šta, velike stvari se same odvijaju mimo nas i obiju nas u glavi ili donesu dobro. Ali ja kad dođem u Brooklyn, ja svaki put ponovo trčim na ugao da vidim da li pekar Kovalski peče još uvijek onako divno pecivo kao u mom djetinjstvu.